Gde ste, drugari? Pozdrav iz prvog tima. Da li vam se sviđa moj novi logo? Vidite, ima varijanta ova, ima varijanta ova i tako dalje. Danas ćemo da napravimo kratak tutorial, kratak video o tome kako se penje uz kanal. Dakle, u proteklih mjesec dana stiglo mi je par poruka da objasnim ljudima kako se penje. Ja čak mislim da postoji na nekim prijemnim ispitima to penjenje uz kanap. I ja sam hteo da vam na najlakši način približim kako se to radi uz pomoć nogu, kako se radi ukoliko nije dozvoljena pomoć nogu, pa da se preselimo tamo da krenemo, a? Dakle, šta prvo treba da znate? Noge su jače od ruku kod svakoga, znači želimo više da koristimo noge ukoliko nam je korišćenje nogu dozvoljeno, to je prva stvar. Druga stvar, ako treba da vučemo rukama, u ovoj regiji smo mnogo jači nego ovdje. Mnogi greše u tome što se uhvate ovako i onda treba da se privuku rukama, a nemaju dovoljno snage. To se dešava pogotovo kod početnika, kod žena i tako dalje. Ali u svakom slučaju da krenemo od samog početka, a to je kako se koriste noge u ovom slučaju. Dakle, fora je skočiti što više, privući noge što bliže rukama i onda se podići uz pomoć nogu. Kako ćemo noge privući rukama? Ne vučenjem rukama, nego uz pomoć stomaka. Dakle, još jedno. Skočim što više, približim noge rukama i nogama se podignem onda do gore, a ruke mi pomažu samo da ostanem blizu kanapa, jer je to vrlo važno. Opa! Šta je to bilo? Znači, totalno sam zaglavljen nogama i bukvalno opušten da se rukama samo približavam i da se držim blizu. E sad, da bi shvatili tu stvar, moramo da uzmemo neko pomagalo. Kada to treba da navežbaš, treba da budu kontrolisani uslovi i jedino što je u stvari tu bitno jeste da znaš kako da nogama dobro zaglaviš da to bude stabilno. Ako to nije stabilno, to je ono česta greška. Ljudi ne uhvate dobro nogama, nego ono vuku rukama, onda kao pomažu im noge. Tačno, pomažu, ali se ruke svejedno jako brzo umore. Dakle, šta je fora? Kada napadaš kanap? Prvo, naravno, kada učiš, krećeš odavde, pa onda krećeš sa zemlje samo iz ove pozicije i na kraju tek skačeš. Da ti to ne bi oduzimalo ni pažnju, ni snagu kako se privlačiš i sve to. Dakle, kada dolaziš do kanapa, ovo treba da mu uradiš prvo. Ovo je najbitnija stvar. Postoji nekoliko tehnika kako se ovo radi. Ja neću da vas zbunjujem, ovo je najbolja tehnika. Većina radi ovako, crossfit takmičari rade ovako. Dakle, tu sam. Vidite kako mi stoji ova noga. Sada ću ovom nogom da povučem kanap i da ga zgazim na svojoj nozi. E sad, vidite ovo. Sve patike za funkcionalni trening, uglavnom, ove mainstream, imaju ova gumena ojačanja. To je upravo zbog toga, vidite kako je izbrazdano, da ti kanap ne bi klizio. Dakle, uhvatiš se za kanap, napadneš ga nogom ovako i onda drugu nogu iskoristiš da prebaciš kanap preko noge. Imaš gumu koja drži kanap i sa jedne i sa druge strane, zgaziš kanap od ozgo i ovo je sada stabilno, kanap se malo isteže. I ja sam tu u dobroj poziciji, ja se ljuljam, nemam tenziju na rukama i sve je super. Kada vežbate, znači prvo krećete iz te pozicije, kad ste dovoljno sigurni, kad znate da možete da se držite ovako i da ostanete bez nekog pretjeranog napora, samo se uhvatite ovo i onda pokušavaš sa zemlje, isti fazom. Dakle, samo se uhvatiš, sjećate se kako to treba da izgleda. Znači, evo, ako si okrenut sa tvoje strane iz ugla gledanja, to ti je ovako. Kada to uradiš, ova noga treba da prebaci preko i ja se držim. I sad, kako možemo da vežbamo, inače, crossfit kanap se stavlja na 5 metara, ovdje je 4, tako da ja kad hoću da uradim ovdje kao da sam se peo na 5 metara, ja ga čapam negdje ovdje, uhvatim nogama, odem gore i još jednom to uradim i onda dođem glavom gore. Tako sam siguran da sam napravio dobru priču. Eto ljudi, to nam je što se tiče korišćenja nogu. E sad, ako ti korišćenje nogu nije dozvoljeno, vraćamo se na onu varijantu da smo u ovoj regiji ovdje najjači. Znači, nikad nemoj da dođeš u ovu poziciju, uvijek dođi u ovu poziciju i odatle možeš da kipuješ nogama. Dakle, ona, mislim, naravno, da ako ti nije dozvoljeno korišćenje nogu, pre svega šta ćeš uraditi ako imaš snage je ovo, da. Ali, ukoliko ti korišćenje nogu nije dozvoljeno, ono što ti jeste dozvoljeno je korišćenje kuka. Dakle, hvataš se tu gdje dobro držiš kanap i onda kipaš nogama da bi se uhvatio sljedećim, da bi se uhvatio sljedećim hvatom i to ti onda izgleda ovako. I tako dalje.
Dakle, koristiš kuk da zamahneš gore i onda malo rukama i opet naravno hvataš u regiji gde si siguran, gde ti je hvat dobar. Jeet! A je li bilo dobro? Danas mi je inače trening handstand push-upsi i rope climb-ovi. Iskoristio sam priliku da se zagrijem, da malo popričam s vama i to je otprilike to. Nadam se da vam je ovaj tutorial dobar. Subscribe, thumbs up i vidimo se sledeću priliku. Ćao! Koči, ima važna stvar u vezi rope climba, to sam zaboravio, sad kad sam krenuo trening sam se setio. Čarape, brate, čarape navučeš zato što ako ne navučeš ovde, odereš sve, zapali ti se noga ukoliko uradiš dobar veliki broj rope climbova. Toliko od mene, idemo dalje. Ćao, Fat Boys, jel možemo da naručimo za prvi tim Dunavska 16 dostavu? Šta želite? Dva puta spare ribs? Ne, nemam spare, imam samo pork. Pa ništa, onda pork. Dobro. Dva puta cherry rukola, hoćeš ti cherry rukola? Da, da, da. Dva puta cherry rukola. Dobro. I jedan chips. I jedan barbecue sos. I jedan? Barbecue sos. I... Šta još, Martine? I burger dry age, ja. Tako je. Tako je, da. O, opušteno, brate, samo neka krene, mi ovde blejimo, tako da samo neka krene. Ajde, čao. Hvala ti, čao.